Juče je ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu održan 16. po redu protest protiv diktature, na kome građani izražavaju svoje nezadovoljstvo izbornim rezultatima. Oni su podsjetili da će okupljanje biti masovnije, jer je tokom uskršnjih praznika bilo zatišje. U 18 časova prvi su stigli studenti, a zatim su im se pridružili demonstranti različitih generacija, među kojima je bilo i dosta penzionera. Okupljeni demonstranti su krenuli u šetnju oko 19 sati. Demonstranti su krenuli od pravnog fakulteta a šetnju su završili ispred skupštine. Okupljeni su rekli da oni samo žele da im deca posle studija ostanu u zemlji i nađu posao u struci, a oni koji rade da za to primaju platu, a ne obećanja. Okupljanje je najavljeno i za danas u isto vreme